Našao sam Saurus Gang sok, idem ga sada kupiti. Još malo pa ćemo iznenaditi cure kad dođem kući. Idemo. Idemo se zavezati. I palimo naše auto. Te Rozi ključ ove gospođe. Idemo paliti auto. I pićemo. Našli smo ga. Sad ćemo se zaokrenuti. Taj traženi sok idemo sada naći svi. I onda ću večeras se raditi cure kad dođemo, pa ćemo vidjeti što one kažu. Šta vi mislite? Evo ga ekipa. Soka, da vidimo kakvi su. 8 i nešto eura, ali vidjet ćemo kakav je okus i kako je sve. Evo ga ekipa. Moram snimati s jednom rukom, malo je nezgodno, ali evo vidite 3 gang soka. Stavit ćemo ih. Saurus Gang sokovi. Banda je na okupu. Tazija, Leona i Tata. Idemo da probamo ove sokove Saurus Gangića. Multivitamin, jabuku i ostalo. Vidit ćemo, javit ćemo sve večera. Idemo malo vožnja kući dalje uz Ultra Split. Ok, let's go. Slobodni 10 stupnjeva. Došli smo kući, uzimamo sok. I sad ćemo vidjeti reakciju cura. Sok je tu. Da vidimo šta će cura reći. Cure. Šta je ovo? Leona! Što je ovo, Leona? I Anastazija. Šta smo to dobili? Šta je to, Klara? Ona je dobila multivitamin, a ja i Anastazija jabuku. Zato je jer jabuka bolja. I sad ćemo probati sok. Ajde, cure, kako pijete? Živili? Ja pijem. Ne problem. Ajde, dobar tek. I kako vam se sviđa? Dobro. Tebi? Pa čak treba kroz 10. Kakav je okus? Super. Od jabuke. Pa vidiš da pijem. Jel vam se sviđa sok? I njoj se sviđa sok. Pa 9 do 10. 9 kroz 10. Molim. Bravo. Svi ga probajte, imate u dućanu, ali ne koji... Ajde. I Klara pije sokić. Ovaj gang sok su predobri. A ako ovo gleda Saurus Gang, predobro su napravili. A ovaj gang sok. Probavam multivitamin. Multivitamin je dobar, ukusan, no jabuka je bolja. Ajde, živle cure. I još jednom ćemo probati sok u idućem videu. Vidimo se. Ne, akni. Ajde, i Klara pije. Bravo. Sad ću i tata probati sok, neće samo cure da piju sok. I prvo multivitamin. Ukusan i jako lijep. Da vidimo sada jabuku našeg Saurus Ganga. Ukusno i lijepo, čak i mala djeca i trudnice to smiju piti. Živjeli!